Jel te iznenadilo što je rekla da se ne seća? Pa ne može to da iznenadi i mene, zato što je to i logičan sled da će da kaže da se kao ne seća, ali sutra kada budemo imali gledanje snimaka, vrlo lako će se setiti. Mislim, savjetovana je, pretpostavljam, da kaže da se ne seća i da je, eto, loše se osjećala. Kako se ponašala? Vrlo arogantno, vrlo onako, dobacila mi je par puta, imali smo par varnica. Stvarno? Da. Šta je dobacila? Šta je rekla? Pa, bože, tako nešto mi je, što bi rekli, kao isprozivala. Sve u svemu ne znam šta bih ti rekla, znaš, jedna situacija koja je po meni onako, jedva čekam da se završi. Znaš, bilo mi je prilično sramota da stojim onako pred onim čovekom, gospodinom, i da mu pričam o nekom realitiju tamo bezvrednom i odvrtnom sa jednim kanalizacijom od ljudi, da se poistovećujem uopšte sa tim. To sam baš sada svojoj advokatici rekla, ona kaže potpuno te razumem, tako da pre mi je bilo da sagnem glavu, nego da, znaš, osjećaj taj ljudski mi je bio, ali ona onako vrlo gledala u mene, znaš, kad nešto pričam, pa kao stavljala je onako akcenat na svoj pogled, ne bi li me kao omela, pa nema šta da me ništa tu dezorijentiše u tom smislu, tako da rekla sam mi samo u par navrata, taman super, pozdravio te bivši muž, baš smo sinoć pili kafu i tako, malo sam pecnula.